ti radila. Što me ostavi na miru, čoveče, da radi moj posao. Ostavi me da ne crknem od buke da ova deca školu ne mogu da završe. Da nema ko da isfinancira, jer ti si nesposobna sama sebe da financiraš. Molim te, znači ja te molim mesecima da me ostaviš na miru. Ne vredi, čoveče, ovo nema nigde. Znači molim, ja molim, ostavi me na miru. Pa šta ti radim, čovek, šta ti radim, ajde. Šta ti radim? Stalno popuštam, da sve bude po tvome. Ti popuštaš, mrde pička ti mate, ti popuštaš. Onda kad je došla Bilja i Natalija, kad nisi htjela da jedeš, govna jedi pička ti materina. Nisi htjela da jedeš, zato što imaš taj običaj, kad neko dođe, a ti onda se jao, svekrva u topće me stavi, prošli put je tela, pa mora svako da zna šta mi radimo. Pa šta ćeš ti? Budalo jedna, Bilja zna sve šta budalo ti jedna, radi. zna da si nikaka bre, svi znaju da si nikaka i trpute bre, neću te trpi više bre, svi znaju da si nula i tvoji kući znaju da si nula i pitu se dok ću da te trpim. I dok misliš da me trpiš? Ja te molim da ne napravimo neki karambol, da me ostaviš na miru, znači molim te. Toliko. Što vodimo ljubav? Idi stalno s kojima se jebeš pa vodi ljubav, ne stavi na miru. Baš si romantičan. Budalo jedna budalasta. Romantiku tražiš, pička ti materina, ljubav sa mnom tražiš. A s tobom stvarno definitivno Koji ćeš to mi ne mogu. kurac u životu bre, idi jebavaj se s kim hoćeš, mene ostavi na miru bre. Pa kako izrađala sam ti dvoje. Ti si rodila si slona. Pa ti nisi ni jedno. Ej, ajde. Rekao sam ti pusti me na miru, lepo ti kažem. I nećeš ružu reč od mene da doživi. Samo me pusti na miru. Pa već sam doživjela Od tebe, pa ti nisi zaslužio ništa. Od mene ništa nisi zaslužio. Ja te samo upozoravam da me pustiš na miru. Na koju miru? Hajde mi.